Lijep pozdrav, dragi moji, dragi moji, dobrodošli u novu lekciju na ovom kanalu. Danas ćemo naučiti par konstrukcija izraza koje možemo upotrijebiti kada izražavamo mišljenje i to koristeći se riječju D-Meinung. Dakle, D-Meinung je fokus današnje lekcije. Prva rečenica koju prevodimo jeste imamo isto mišljenje. Dakle, isto mišljenje ćemo prevesti sa izrazom D-Gleiche-Meinung. D-Gleiche-Meinung. Pa ćemo reći Wir haben die gleiche Meinung. Imamo isto mišljenje, odnosno jednog smo mišljenja, možemo prevesti i sa izrazom eine Meinung sein. Pa možemo reći Wir sind eine Meinung. Dakle, slažemo se u potpunosti. Slažem se s tobom, odnosno tvog sam mišljenja. Tvog mišljenja ćemo prevesti sa deine Meinung. Tako da možemo reći Ich bin deine Meinung, ili ukoliko želimo naglasiti da se slažemo s osobom, možemo reći Ich bin ganz deine Meinung. Ili rečenicu možemo skratiti pa reći ganz deine Meinung. Dakle, u potpunosti se slažem s tobom. On se ne slaže, dakle, on je drugog mišljenja. Drugog mišljenja ćemo prevesti sa andere Meinung sein. Pa ćemo reći Er ist anderer Meinung. Dakle, on se ne slaže sa nama. Ukoliko želimo reći da je naše mišljenje drugačije od nekoga i želimo tačno reći od koga se to naše mišljenje razlikuje, onda ćemo upotrijebiti anderer Meinung sein i upotrijebit ćemo još als iza kojeg će slijediti nominativ. Tako da ćemo rečenicu ne slažem se sa tobom prevesti sa Ich bin anderer Meinung als du. Dakle, iza als imamo nominativ du. To još možemo bolje vidjeti ukoliko potrebimo imenicu, tako da možemo reći ne slažem se sa tvojom sestrom. Ich bin anderer Meinung als deine Schwester. Dakle, opet je riječ o nominativu. Ukoliko razgovaramo s nekim i želimo reći da se ne slažemo sa nekom određenom stvari koju recimo ta osoba sada govori, možda smo se slagali sa prethodnim stavkama, ali baš sa ovom sad se ne slažemo, onda ćemo rečenicu početi sa da. Dakle, tu se ne slažem s tobom. Da bin ich anderer Meinung. Možemo mi dodati to i als du, pa reći da bin ich anderer Meinung als du. Promijeniti mišljenje prevodimo sa izrazom Meinung ändern. Tako da ćemo rečenicu on je promijenio svoje mišljenje prevesti sa Er hat seine Meinung geändert. Pitamo nekoga zašto si promijenio svoje mišljenje. Warum hast du deine Meinung geändert? Ostati pri svom mišljenju prevodimo sa frazom bei seiner Meinung bleiben. Ovo seine nek vas ne buni, jer to je samo oblik koji se pojavljuje u rječnicima, ne svim, u nekim da, koji nam pokazuje da iza tog bei dolazi prisvojni priljev u dativu. Tako da ovu rečenicu ostajem pri svom mišljenju prevodimo sa Ich bleibe bei meiner Meinung. Dakle, vidimo da se ovo seine promijenilo u meiner. Potom imamo rečenicu To ne mislim samo ja. Dakle, doslovno nisam samo ja tog mišljenja. Der Meinung bin nicht nur ich. Potom imamo rečenicu nisam jedini koji tako misli, dakle nisam jedini sa tim mišljenjem. Dakle, skoro ista rečenica kao prethodna. Ich bin nicht allein mit dieser Meinung. Potom prevodimo ja mislim, odnosno prema mom mišljenju. Možemo to prevesti na dva načina, dakle različite samo redoslijed riječi. Meine Meinung nach ili nach meiner Meinung. Vi odaberte koji vam se redoslijed više sviđa. Ja mislim da je auto preskup. To možemo reći. Meine Meinung nach ist das Auto zu teuer. Ili das Auto ist
meine Meinung nach zu teuer. Možete vi ovu istu rečenicu početi sa nach meine Meinung, dakle i redosled riječi će biti isti. Ja lično ili osobno mislim, prevodimo sa ich persönlich bin der Meinung das, dakle ja lično mislim da, pa onda kažete što je to što vi mislite. Ja mislim da on nije kriv. Ich bin der Meinung, dass er nicht schuldig ist. Ili pitamo nekoga. Što ti misliš o tome? Dakle, koje je tvoje mišljenje o tome? Was ist deine Meinung dazu? Ili ukoliko vas upersirate. Was ist ihre Meinung dazu? Ili ukoliko pitate više osoba, osobe ne persirate. Was ist eure Meinung dazu? Ovu istu rečenicu, odnosno pitanje, možemo prevesti i sa upotrebom riječi welche, dakle kojeg si ti mišljenja, welche Meinung bist du? Ili naravno, ukoliko vas upersiramo, welche Meinung sind Sie? I posljednja rečenica, odnosno pitanje koje danas prevodimo, jeste što vi mislite o, odnosno koje je vaše mišljenje o. Možete nekoga pitati za mišljenje o nekom pitanju, o nekoj temi. Rečenicu, odnosno pitanje, ćete započeti sa Was ist Ihre Meinung zu? Budući da prijedlog zu zahtjeva dativ i riječ pitanje i riječ tema koje su različitog roda će doći u dativ, dakle diese Frage će postati diese Frage, a diese tema će postati diesem tema. Tako da, što vi mislite o ovom pitanju će biti Was ist Ihre Meinung zu diese Frage? A koje je vaše mišljenje o ovoj temi? Was ist Ihre Meinung zu diesem tema? Eto, time smo došli do kraja naše današnje lekcije. Nadam se da je i danas ovo što smo radili bilo korisno. Do sljedećeg puta, sve vas lijepo pozdravljam i bleiben Sie gesund!